Brate, vidio sam na oglasi da prodaš tvoj auto. Jeste, brate, moram, financijski sam na kraju, nemam dovoljno para, moram da ga prodam, nažalost. Razumem, brate, a koliko tražiš za njega? Šta da ti kažem, 50, brate. Dobra ti je cena, super cena i vredi toliko. Jeste, brate, znam da vredi toliko. 50.000! Jeste, brate, da? Jao, mamu mu jebem. Pa što nisi rekao bre ranije bre? Šteta velika, jel bi ga kupio? Što pričaš be ti? Pa 100% bi ga kupio, ej! Dobro, nema problema, auto ješ tu. Ajde, za 50.000 evra tvoje. 50? Da, 50. Te, pa znaš, pa to sam ja. Dobro, znam da si ti to. Hajde onda, za 45 tvoje. Ide sad, 45 za tebe, ajde. A koji auto si imao opet, ja sam zaboravio to. Vidi ga, ko da si zaboravio. Pa ima Mercedes E63 SAMG, pa znaš barem. E63 AMG? Hajde, onda daću ti ga za 40. Za 40 tvoje je. Hajde sad. Abe, pa pričaj bre s njega bre, hajde bre, pričaj s njega bre. Brate, hajde spusti mu još malo. Brate, pa ti znaš bre koji kikiriki, šta je s tobom? Ajde onda, daću ti ga za 35.000, ajde. 35, a? Brate, ajde, pričaj još jednom s njega, ajde, pričaj s njega još jednom. Čekaj, ne treba da pričaš sa mnom. Za 20.000 eura. 20.000? Sad, 2.000 evra. Za 2.000 evra daću ti ga, ajde sad. 2.000 evra? Kikiriki, zašto onda pričaš? Zašto pričaš kad nemaš para da kupiš? Zašto? Što se deraš be? Kobe nema para be? Mogu tebe da kupim be, ej! Tako li je? Ajde, za 500 evra. Daj mi 500 evra. Brate, čekaj. Pa mora to ja da računam, da vidim u mojoj glavi, da računam matematika. Brate, pa kaži mu bre ti nešto bre. Brate, Čekaj, 500 eura. Ajde, daj mi 500 eura. Imaš li 500 eura? Ajde, daj mi 500 eura. Ajde, daj. 100 eura. A jel možemo to mi da pravimo na rate? Šta be? Rate? Jao, ne mogu ja više. Ajde, pusti me, mora da ide. Pa idi brate, idi, bolje idi. Ajde, nemoj da se svađate, idi. Pepe, gdje ćeš? Pa, ako hoćeš mogu i na onaj PayPal da ti pošaljem be pare.